je sreća sva. Ta noć na moru dušu opanja, a slatka ljubav srca nam spaja. Noćašću draga tebi šaptat nježne riječi, noćas ti moram reći koliko te ljubim ja. Fulir! Fulir! Evo Fulir. Gde? Fulir! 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 Nema ga! Ajde, idemo. Ne znam kam je nestao. Taj Fulir ko da je u zemlju propal, baš čudno. Mali, potuš, da te opešem. Potuš! Potuš! Možda se taj Fulir na mene srdi kada nema. Baš je šteta kaj ga nisam našao. Bi se s njim razgovarali o Mandžuriji. Danas je bilo nešto tomu novinama, ali dosta nejasno. Mama, idemo kući. Pa čekaj, još nije kasno. Meni je dosadno. Zašta? Idite vi. A ja ću ga još malo potražiti. Možda ga nigdje pronađem. Pa da. Znači, ipak važno je, radi se o mini, ne? Budete mi dali još jednog gospa. Jeliš? Da, baš mi dobro paše. Izvolite. Hvala lepa.